sada je na redu rubrika Nekada nedavno. Dragi gledalci, večeras gledamo Georgea Michaela i Andy Richleya, tačnije Duet u M, i njihov nastup u Kini, tačnije u Pekingu. Ako postoji neka pesma koju davno niste videli, a to biste želeli, pišite nam. Naša adresa je Bulevar Oslobođenja bez broja, televizija Leskovac. Sada gledamo Wham in China, Everything She Wants. Pretpostavljam da neki od vas prepoznaju ovog mlada gospodina ovde koji je ovako neozbiljen. Sad će on da se uozbilji, ne brinite. On ima tremu kad stoji pored svoje urednice, inače nema nekih osobitih problema. Kažem, neki od vas ga sasvim sigurno prepoznaju, ali većina vas nikako da ukapira da se radi o jednom istom momku iz emisije u emisiju, prosto zato što on tako često menja imidž da je neprepoznatljiv. To se nama upravo jako mnogo sviđa. Imaš novi friz u zdravlje, što bi rekli naši. Hvala ti se da. Dakle, ono što sledi zove se Nekada nedavno, ali pre nego što počnemo o tome da pričamo, ja ću te pitati nešto, pošto sam čula, nisam bila nažalost u prilici da vidim tvoju poslednju emisiju Riznica sećanja, radio si Tinu Turner. Pa, što bi rekao jedan naš kolega, jesi li zadovoljan, kako si napravio tu priču? Da, priča je bila fantastična, a u pripremi je nova emisija i radi se o grupi Pet Shop Boys. Super. Dobro, toliko o tome. Ja ću sada da te zamolim da nam preporučiš nešto dobro u rubrici Nekada nedavno. Ko nam je na repertoaru večeras? Večeras u rubrici Nekada nedavno grupa Depeche Mode. Grupa Depeche Mode je osnovana 1980. godine i prve reči hvale dobili su za njihov debi album Speak and Spell. Večeras ih gledamo u kompoziciji Strange Love. Depeche Mode i Nekada nedavno. Strange Love. Dazi. Dobro večer. Dobro večer. Ime, prezime. Mitrović. Mitrović, ime. Miodrag. Oca, je li tako? Nenad Mitrović. Nenad Mitrović je poznat u širokom auditorijumu. On je radio i obrađivao grupu Queen u emisiji Riznica sećanja. Dva su razloga zbog kojeg sam pozvao. Pozvao sam ga kao gosta, ali kao i kolezu, i on će mi pomoći u vođenju jedne rubrike. O tome nešto kasnije. Prvi razlog, to je znači drugi razlog. Prvi razlog je taj da mi nešto kažeš šta planiraš, koju grupu sad da radiš u emisiji Riznice sećanja. Ljudi su veoma zadovoljni tvojim radom. Pa nije grupa, reč je o jednoj pevačici koja ima 53 godine, Crna je. U pitanju je? Dobro. To je bio Nenad Mitrović. Evo, dakle ti ova majica, mislim, fina je. Sviđa ti se? Da. Odakle? Iz butika. Iz butika? Kog butika? Sviđa moja majica. Obe dve majice su iz butika Mima. Obe majice su iz butika Mima. Butik Mima, Novi Zanatski centar u aneksu Južnog bloka. To je bila reklama za našeg sponzora, a sad idemo na mesto broj 12. Mesto broj 12, Van Gogh i Zemlja čuda. Falling in love with you. Predlog broj 11. U pitanju je još jedan novitet. Grupa se zove KBO, kompozicija Lopovi. 11. Šta ćemo s kojom? Da ga skidamo s liste polako. Šta kažeš ti nešto? Pa ne znam, mislim da je vreme da ga skidamo. Ja mislim da nije vreme, iako je isti proveo 5 nedelja u rock sferu. Zašto? Čovjek vrši, šta vrši? Ruši sve šablone. I sva pravila svojom muzikom i svojim tekstom. Ponašanjem pre svega. Ovo je zvuk disciplina kičme. I Tata mama, tako je. Predlog broj 10.
Eto, to tako radi koja živa legenda. A kako mi radimo? Mi radimo ovako. Nastićemo našu redovnu listu samo malo kasnije, jer nam u susret dolazi Viktorija. Ljubazna Viktorija, kao i osoblje iz kafića Kuća. Ovom prilikom mi se stvarno zahvaljujemo, izašli su nam u susret na čelu sa Vlajkom, tamo je Viktorija održala koncert. Mi smo snimili intervju, glavnu reč u intervju vodio je Neša i snimili smo intervju i koncert. Evo kako sve to izgledalo, mi smo obučeni ovako lepo u majice iz butika Mima, otišli tamo, Viktorija nas je primila i evo, pogledajte. Ajde, priči. U rock sferu gost nam je Viktorija. Kao što sami vidite, Viktorija u rock sferu. Ćao. Ćao, ti si kako se zoveš? Ja sam Aladin. Aladin? Da. Ja sam Nenad. Nenad je Aladin, zdravo. Nenad je Aladin i zdravo rock sferu. Ćao, ako ja mogu da pitam. Strela. Podnaku. Ne znam, ona ne zna kad me rodila. Dobro, ne može se računa. Promenila si imidž. Plava kosa, crvena. To zbog onog vica. Ne znam, čekam da čujem taj vic, nisam nikad cijelo večer ne ispričam. Ja nećem, molim te. Pričat će mi, nemoj izlužiš s kadra. Dobro, neću. Nije zbog tog vica sigurno, nego sam previše gledala Plavi žena na televiziji. Sve u narodne muzici su plave, ja malo eksperimentišem samo. Vjerojatno ću ja biti plava u šali kad mi dozvoli crvena boja. Nekad sam bila crvena u Askama, tad kad sam došla u Beograd da, mene zanima taj period. Studirala ekonomski fakultet, u isto vreme pevala Ruku Smanoviću i krenula da se družim više sa ženama i slučajno otišla na Euroviziju, a onda silom prilika ostala u tom bendu da izguram, znači da pokažem svetu da taj bend nije slučajno postojao. Nas prije smo bile zaduženi prateći vokali u Radio Beogradu i radile smo vrlo onako uredno sa lista čitale noti kao prateći vokali na jedno sigurno 200 ploča pre nego što sam zapevala u Askama. Reci mi, Viktorija, kako gledaš na one kitove? Završim rečenicu. Da, šta ste ono ljubili, ostavi, halo, ne znam, katastrofa, ljubav naša, ne znam, što se pevala ranije. Ja sam ljubila ostavi Dolna večeras. Donela si? Donela sam, da. Je to neka nostalgija od ranije ili? Ne, nego to je jedna divna pesma koju je napravio Josip Očiko, ja mislim da ljudi nisu baš čuli onako prošla nezapaženo, a tekst je radio Boris Đorđević. Ja sam čak i u Askama imala Bajgine tekstove, Ulice mračne isto devojke, Bajgin tekst, Srce na mesamu. To recimo sad ovim ljudima koji slušaju zvuči kao ko zna šta, mislim. Ne znam, jednostavno je to bilo pre 12 godina. Ali i tad sam se rađivala sa prvom ligom, a ti se srčeš vraga. Kada ti hit metica, ovo sa Zosto Marković, ono kad si bio mali, kako su bio ove tri, kao neka banana rama, šta je ovo? Da, to je meni kompliment. Da, što je kompliment. Ja se volim dan danas da rame da vidim, iako sam koki, onako u godinama. Pa da, sjećamo na Nera, ne znam ko je bio, isto Doboružija, ne znam. Sve su prošle, Nera i Doboružija. Ona Suzana otišla na Ronjaki, mislim, koja je druga. Jasmina Čirović, koja sad je Stina Pavliček. Ljudota Pavliček, da, to i ona je bila u Askama. Bila čak Nataša Gajević, jedna pevačica Zane. Gajevićka. Bilo ih je preko 25-6, ja sam dotle brojala poslije, nisam ni brojala. Kažem, najviše mi u muškom društvu. Onda si postala kraljica ovog domaćeg rock'n'rolla. Da, još mi kruna pali, pa ko Lepa Lukić. Zato što kad sam bila mala, jedino sam mogla da volim Lepu Lukić, jer samo to postojalo. Sjećam se, moje prvi susret sa rock'n'rollom je bio, kad sam ja postala sve sam sebe, Korni grupa, i s druge strane kao komercijala, ja kao Pro Arte, a Korni grupa kao Avangarda, onda kao Paringalje, Kahjer, Timovski, sećam se što iscepane Parmerke, a moj tata nastavnik muzike, pa mi isključuje televizor, kao ne, ima se sluša samo klasika, ozbiljna muzika, jel? I izvorna narodna. Ja sam prinuđena bila to slušam. Posle toga sam, znači sam porasla i postala svoj čovjek, ja onda više nisam slušala ozbiljnu muziku, nego sam slušala ovo što sam željela, a to je ovo što sad danas pevam, što je naopako, jer godinama ti odiš u komercijalu i počneš da mašiš rukama i zaradiš neku lovu, a ja sam otišla u rock'n'roll po stare dane i mogu ti reći da sam tamo i zaradila prve pare, tako da je laž što kaže se da rock'n'roll ne može živjeti. Činjenica od vrhunskog rock'n'rolla da, ali treba samo izdržati, pa postići ti se ili ne. Ljubav je samo reč, ništa više. Ljubav se
isto, čita i piše, ruka u ruci je, već nešto drugo, piše pa neće, kapi piše, ništa više, ništa gola tako, bliska papira, tajna i srednja, nešto drugo, ništa kad ti kiše, ljubav je samo reč, ništa više, ljubav je samo reč, ništa više. Ponekad je samo pogled, uz prokletstvo ljudi noći, uzeo se nekad voli, ljubav to se voli, i kad oči se plače, i ne veš što to se voli, i kad oči se plače, i ne veš što kad se lače, ili kad ne telo boli, ljubav to se voli, ljubav to se voli, ljubav to se voli. Tu smo ponovo. Lista broj 11. U njoj, na mjestu broj 9, generacija 5 i najjači samo ostaju. Sa Snežanom nam je ostalo još jedno 10 minuta intervjua, vidjet ćete ga malo kasnije. Sada najjači samo ostaju. Kao si se let, slobodan. Kao si se let. Ovo je pesma iz relativne prošlosti grupe Playboy. Gledamo je 2 nedelje u Rock Square-u, a pesmica se zove Koliko vas je. Playboy. Ja mislim da je vreme da ponovo pogledamo Viktoriju. Šta si najavio? Pogrešno najavio. Gledamo Idole. Pre intervjua gledamo Idole. Dobro, da li ti znaš? Da li ja znam? Da li ti znaš? Da. Reci znam. mi. Šta? Reci mi. Kako su se zvali Idoli? Pre nego što su postali Idoli. Dečaci, prvo su se zvali Dečaci, kasnije su se zvali Bradanje. To sam čitao intervju je dao Zdenko. On je trenutno sad vozač GSP-a, sigurno najsimpatičniji član grupe Idola i poznati lik iz reklama. Znači tako su se zvali, prvo Dečaci, grupu su činili Vlada Šaper i on, kasnije je došao i Bože, pošto je Bože imao bradu, oni su se zvali Dečaci i Bradanje i onda tako, došli su još neki ljudi, naučili da sviraju i onda, ne znam, tako, poslije izdatog singla nazvali su se Idol. Sve se rekao, odlično. Gledamo Idole i četiri maši.
Šta vi znate o Viktoriji? Koliko ona ima albuma? Ne znate, naravno. A šta znate? Recimo, došlo do nekog nesporazuma u vezi tvoje prve ploče i PGP RTS. Kadašnjeg PGP RTB. Kako? Pa navodno neki tiraž ploče bio... Neke ploče uopšte nisu bili u prodaji kada su Barakuda, ne znam, sami bili veliki hit. Dobro pitanje, sad ću ti reći, žensku rock'n'rollu to nikad nije do sada u istoriji uspelo. I kad sam nadala ploča, oni su rekli šta, nema šanse, ovo ćemo ti znamo tako reda radi, štampat ćemo na par hiljada, a to će, bit ćeš ti još jedna tragedija rock'n'rolla. Dve pre toga neću da imenujem, ali mislim da ta formula ne prolazi. Međutim, ja sam im pokazala da to može i zato je ta prva ploča jako malo štampana ili su me lagali, prodali su je na kvarno onako koliko su mogli da je prodaju. Dan danas je prodaju, ali nisu bili spremni na to da će to biti prihvaćeno. Pa da kad se donala drugo, onda su rekli ono prvo je slučajno upalilo, ovo tek sad neće da prođe kao. Sad ćemo pokažem su mi u pravu. Ispostavilo se da je to najpredavanija ploča te godine, pa sam dobila neke svinjatalne makete. Na mesecu sam čak rekla, kad su mi dali pevačica godine, TV revija kao Oskar godine, kao Sisi Ozbine i držim Oskare i jedno te ovako saleću ovako kameru, a njeli kaže, jel ste sretni što dobri Oskara? I sam treba da padnemo u nesec od sreće. I ja sam rekao, ne, nisam sretna, uopšte ne zanima me, kao što? Pa rekao, ove godine nema nikog iz Hrvatske i nema konkurencije, da, a nemate kome da date tamo, znaš, s druge strane, pošto se već zavratilo, pa nemamo kome pa i da damo Viktoriji. I onda kad sam je najviše očekivala, sad je dobila Tajčin. Film za koji su pisali muziku zove se Ghetto, a pisali su muziku Party Break. A to je njihov novi singl, gledamo njihov spot sa ovog singla. Obrati pažnju na bubnjeve, udara ih čarke. Nova akcija, zahvaljujući mojoj inicijativi. U pitanju je kviz, tu je Nenad, to je drugi razlog zbog koga sam ga pozvao, on će raditi ovaj kviz. Ali nešto kasnije, naravno. Kakav je kviz? Pa kviz je iz oblasti matematike i hemije. Da, muzike. Vaš je zadatak, poštovani gledalci, da nam samo pošaljete vaše tačne odgovore, pitanje će uslediti kasnije. Dakle, vaše dopisnice, mnogogodišnje čestitke, razglednice, sve to možete slati na adresu televizija Leskovac, Bulevar Oslobođenja bez broja, za emisiju Rock Square. A da kažem da su tu dobre nagrade, u pitanju su duksevi, majice, inače sponsor je Butik Mima. Da, inače sponsor je Butik Mima, za dame imamo komplete od lana, zatim sa šorcevima, bermudama, haljine sa prorezima i tako. Pitanje će kasnije uslediti, šta se sledi?
Bjesovi. Sad slede Bjesovi i kompozicija Ime. Beogradu koji je trebao da se održi krajem ovog meseca. Opet gledamo intervju sa Viktorijom, a kasnije će naš kolega Nenad postaviti pitanje za sve one koji žele da učestvuju u ovom kvizu. Viktorije, ja ti želim samo da tvoj novi album bude još bolje od prvog. To je četvrti po redu, je li tako? Treći po redu, da. Znaskamo dobro. Ja sam, sećam se, prvo što sam čuo, bilo je i ono ostalo, što mi je ostalo u ušima, to je bila Barakuda i bila je ona pesma Sami, hajde budemo sami. Evo, znaš ti Sami, kakva je to pesma? Mislim, jasno šta je s tom pesmom? Znaš ko je napisao tu pesmu? Otkud ta pesma? Boris Đorđević. Tekst. Ta pesma je stara. Znači, sarađivala si s njim, je li tako? I sa Borovi, sa Lazom iz Toskim. Sa Lazom? S kim još? S Kikem iz Pilota. I sa Dino Dvornikom, naravno. Tako se slikaš dobro. Evo ovako, pazi, Sami je stara 20 kusur godina, to je pre toga pevao band, jel? Znači opet obrade, jel? Obrada, vidiš, eto, imam neku žicu, tako da se dotaknem obrada. Ta se pesma zvala Yami i stala je preko 20 godina i pevao High Express. Pustila je singlica tog perioda i to je što bilo Yami, tako dalje, jel? I to je samo tekst napisan. Na novoj ploči hoćeš opet nekog da obradiš, tako? Da, nastavljam još jedan Čolića, večeras pevam još jednu obradu Čolića, ako priđeš bliže, zagrli me. A imam još i dugme vezano, dve pesme u jednu, znači reći ću, neću ti reći koliko sam ih imao do sad u svojoj veri. Ima još par nekih, ne moram se da kažem, ali ja sam zadovoljna, ploča će biti onako po moje želji uvek, znaš, ja prvo zadovoljim sebe, a onda, znaš, i ostale, verovatno, nadam se. Viktorije, danas se muzika deli na različite brate, žuri. Samo će jedno pitanje, techno i rap. Techno i rap, šta? Kako je tvoj stav, šta možemo da očekujemo na tvom trećem albumu? Jesi dalje verna rock zvuku ili će biti neka kombinacija? Da. Nećemo bubanj, ritam mašina, šta je znam? Ja ne volim da rangiram muziku, ritam mašina, to se mora, tako jer je to jesenije, onda snaga jača, jel, nego živ čovjek. Tehnički je sve to izgljivije sa ritam mašinom da napraviš šta god hoćeš, mada ja volim živu svirku, patim zbog toga što ne mogu uvek da učem band sa sobom, ali to je mnogo komplikovano, to je skalamerija i skupo. A samo znam da tehno neće biti, zato što ne, tu meni tehno nema muzika, sam ja prestarila, ja ne razumem to, to je kao, znaš ono, lokomotiva krene i sad nešto se priča, nešto se peva, nema pravila. To je ono rock square, pa, pazi, Soundgarden, tu ima stvari, zalutaju tu, Soundgarden se meni strašno sviđa. Ste gledali spot? Da, i to sam ga vidjela u Nemačkoj prvi put i onda sam znala da će to biti band koji će ostaviti traga. Posle Nirvane kaže, baba ako vidim po novinama stranim da su dobri, dobro si potigrali. Rekli smo 7 minuta. Eto, hvatili smo na brzinu pa... Otišlo u 15 minuta, to je bila Viktorija, hvala puno, ćao. Znamo da se vaše slike ne nalaze samo širom sadašnje i bivše Jugoslavije, već se nalaze i van granica naše zemlje. Pa posle 25-30 godina rada normalno je da te slike osim Leskovca ih ima i u raznim državama van naših granica. Čak i preko Atlantika ima ih, da ne nabrajam već gde sve, i u Londonu, Parizu, Helsinkiju, Atini, na Malti i tako dalje, Rusiji, šta ja znam, gde sve, čak ni ja ne znam tačno. Gospodin Vasiću, da li biste mogli da nam kažete koji slikarski pravac predstavlja dominantnu obsesiju na vašim slikama? Pa u slikarstvu je neko večito traženje. Ja momentalno
ne negujem specijalno neki pravac, ali mislim da je to neka moja ekspresija, nešto što me tog momenta dok slikam povodi, tako da ne bi to mogao svrstati u neke, ima tu od svačega po nešto. Ali mislim da je taj ekspresionizam najzastupljeniji na mojim slikama. Recite mi, da li planirate neki novi ciklus, pošto ste već poznati po ciklusima? Pa ja nisam od onih slikara koji rade na nekoj stvari možda i celog života. Ja sam čovjek koji već to tragam i postavim sebi neke zadatke, neke projekte. To su neki moji, nazovimo ih, cikluse. I tako da sam do sada imao ciklus imaginacija, kosovskog boja, pravoslavlja, onda upravo i sada radim na jednom ciklusu gnezda. I sada momentalno što svi vidimo na ovim mojim slikama, to je bila neka reinkarnacija nečeg što se dešava pa se ponavlja i sve tako redom. Ja se nadam da će u toku sljedeće godine, pošto ova godina je na izmaku, ja se nadam da će leskovačka prilika imati prilike da vidi to, leskovačka publika imati prilike to da vidi u najskorije vreme. To će biti maltene neka vrsta generalne probe, a onda idemo dalje. Gospodine Vasiću, kako biste sa ovog aspekta ocenili slikarski život našeg grada? Pritom mislim na ekspanziju mladih akademski obrazovanih slikara i na sve češće izložbe u našem gradu. Pa do pre jedno 7-8 godina, 10, bilo je tu prvih tih akademskih slikara, vajara, da napomenem kolege kao što su Obradović, Jovan Popović, Pavle Đokić, pa sam ja opet neka međugeneracija koja je, međutim, u zadnjih godina likovni život u gradu buja, dolaze mladi sa akademijom. Sada smo skoro imali otvorski salon gde već Leskovac raspolaže sa jedno 18 do 20 akademskih slikara, grafičara, scenografa, tako da već postaje tesno. Leskovac je po meni, mada mi ne možemo imati te medije kao što ima Beograd i drugi možda gradovi, ali Leskovac je, ja mislim, na jednom zavidnom likovnom nivou, što se vidi stalno na izložbama, bilo grupnim, bilo samostalnim. Ima dosta mladih ljudi, imamo sada i magistra, imamo kažem, ima nas sve skupa sada samo sa akademijom, ne računajući ljude koji se isto bave slikarstvom, negde oko 20. Znači, naše slikarstvo svakako ima budućnost. Ja mislim da Leskovac može slobodno da stane rame uz rame uz gradove koji su i veći od Leskovca. Možemo mi, Leskovčani, sa tom likovnom umetnošću, ako budemo pametni, čak i da prevaziđemo sredine poput Niša, Prištine i možda tih većih, kažem, gradova. Da li znate koji se film nalazi na 17. mjestu liste najgledanijih filmova? Ne znate? Reći ću vam, film se zove Indiana Jones drugi deo. Režija George Lucas, Steven Spielberg, tim ekipe zapravo koja je radila poznati serijal o Ratu zvezda, uradila je ovaj izuzetno dobar film. Meni se sviđa, baš je super. Gledajmo insert iz ovog filma.